Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi video. Sad smo se probudili, na satu je 9:55. Miljana nam je spremila kafu, danas se pakujemo i krećemo na put u Norvešku. Sad ćemo da ustanemo da pijemo kafu, posle toga krećemo da se pakujemo i da vodimo Kana kod Miljanine mame i tate da ga čuvaju. Tako da ostanite uz video, a mi se vidimo posle. Evo ga ljudi, delimično smo završili pakovanje, nosimo ova dva ranca i kofer koji je gotov. Samo sekund. Ostalo je da spakujemo još neke sitnice poput punjača i tako tih stvari, tako da to je to, završili smo pakovanje, sad ćemo još malo da sačekamo Miljaninu tatu, da idemo tamo da odvedemo Kana i vidimo se posle. Evo nas u mom predivnom dvorištu, čekao Miljanu i Kana da izađu napolje. Miljanini mama i tata su tu, spakovali smo se komplet, tako da sad idemo kod njih da ostavimo Kana, da kupimo još neke sitnice i pravac aerodrom. Sjeli se gospodin. Evo nas na aerodromu na gejtu A09, prošli smo sve moguće provere, pasažke kontrole, bla bla bla, nemam pojma. Uzeli smo karte, proverili smo pasoše, sve, čao. Halo. Tako da u 8:25 imamo let, objavili su koji izlaz, tako da još malo ulazimo u avion. Halo, laku noć. A šta je free shop činala? Kao rodaje. Majke. Inače, sleteli smo u Norvešku, uspešno. U Norveškoj pada sneg. Prilično je hladno, nije baš hladno da ne može ništa da se, da moraš da nosiš, ne znam, zakopčanu zimsku jaknu i ostalo. Ali pada sneg, ušli smo sad u njihov free shop na aerodromu koji je ogroman kao Mega Rodić, idemo da vidimo šta tamo ima, pa ćemo, da se vidimo kasnije, idemo da se nađemo sa Milošem. Da, Mega Roda, ona na Novom Beogradu. Mega Rodić. Ja, stivo, evo kad vidi kad. 750 dinara. Da, dinara sigurno. Rekao sam 750. Jeste. 750 dinara čips. Sad ćemo da vidimo što imamo u free shopu, idemo da se nađemo sa Miljaninim bratom Milošem, idemo kući da popijemo kafu i to, trebali bi da idemo metroom, tako da ću verovatno i to malo snimiti, ali eto. Stigli smo kod Miloša u zgradu, šofer uparkira kombi, vezo nas i nije došao metroom, to jest nećemo ići metroom, tako da već smo u zgradi, u garaži, čekamo da šofer uparkira, idemo gore da popijemo kafu, da jedemo picu, ne znam da li ćemo nastaviti posle da snimamo, već je tipa 15:01, tako da vidimo se malo kasnije ako budemo snimali u zgradi, ali svakako ćemo možda odraditi da vidimo kakve su sobe i to. Pa idemo da spavamo, sutra krećemo u novi dan, idemo do Burger Kinga da jedemo, ići ćemo u najveću prodavnicu tehnike u Oslu, tako da vidjet ćemo šta ima sutra. Dobro jutro ljudi. Dobrodošli u novi video. Danas je drugi dan našeg putovanja u Norvešku. Danas će biti malo zanimljivije i dinamičnije nego juče. Juče smo mnogo više putovali, ali danas idemo u posjetu Burger Kingu, što je sigurno nikad nismo bili, tako da idemo prvi put.
vidjet ćemo šta nas još čeka. Sada idemo da pušimo, da pijemo kafu. Sad je 9:52. Jako kasno smo sinoć legli, tako da ćemo se vidjeti malo kasnije. Snimit ću vam sa terase da vidite kako je pada sneg. Tako da idem da ustanem, da se spremim i to, pa se vidimo na terasi. Evo nas, izašli smo na terasu da pušimo i da pijemo kafu. Sad ću da vam okrenem kameru da vidite kako ovdje, kako pada sneg i ostalo. Ne sam da se približavam previše ivici mokre terasa. Ja sam tek sad primetio kad sam se video napolju na prednjoj kameri da je meni ovo desno oko skroz puklo. Znači, pa čekajte da... Znači ovdje u Norveškoj pada sneg. To jest padao je sinoć, sad trenutno ne pada. Rekli su mi da mnogo kasnije kao sviće i to. I sad kad sam izašao napolje, sad je 10:03. Bukvalno deluje kao da je 6-7 ujutru, znači takav osjećaj imam. Danas ćemo ići do Burger Kinga, to sam vam već rekao, vidjet ćemo šta ćemo još da radimo, ali imamo sigurno danas pun dan aktivnosti, tako da idem da popijem kafu, da završim cigaru, a mi ćemo se vidjeti malo kasnije. Ljudi, spremili smo se skroz za grad, lepo smo se obukli, doručkovali smo, treba još malo da krenemo u grad. Ono što sam ja htio je da vam pokažem na brzinu sobu. Ovo je pogled iz sobe. Mi smo trenutno udaljeni nekih pola sata od samog centra grada. Tako da ćemo sada krenemo i usput, ako uspijem da vam snimim, zavisi čim budemo išli busem, metrom ili šta god. Ovo je soba, samo sekund. Znači ovo je soba. Ako ne bude imao ništa protiv, snimit ću vam posle ceo stan i terasu ste već vidjeli, ali da vidite ceo stan, mnogo je lepo. Sad ćemo polako da vidimo da li su ostali spremni i krećemo u grad pa se vidimo u centru. Nešto tako, ali ne volim ni torbi i ne volim mesa. Evo, prijavit ćete čovjek. Ja kao snimam i udari me retrovizor u glavu. Dobro, na razliku se ponovno 610, šta? Loš moj kadar. Predložit je loš kadar. Ovo su inače Anđela i Miloš. Ju? Ne bi znao da pročitam. Gde? Kako se zove? Bojne svajze. Bigojene svejne nešto. To. Završili smo putovanje, išli smo, koliko smo, 3 autobusa smo provali? 3 prevoza. Prvo bus do voza. Ali to kao da bi ti video metro. A da bi ja vidio metra, aha, da. Promenili smo 3 prevoza, išli smo busem, pa metrom, pa opet busem. I sad smo došli do muzeja. Tako je, a možeš vidjeti tram, a tamo malo levo možeš vidjeti jedan ogroman kruzer koji je 3 puta veći od trama. Ujebate onog iza. Tako je. Tek sad vidim, čekaj da ga veličam. Gle. A vidjet ćemo ga posle izbliza. Prići ćemo, a? A otićemo tamo u centru grada. Ništa, sad se polako približavamo muzeju,
Kad budemo ušli, Miloš kaže da može da se snima, ali mislim vidjet ćemo. I vidjet ćemo šta ima unutra, ja ne znam ni za šta je muzej, za šta? To ti prvi brod koji je radio ovu ekspediciju na Severni pol, zvao se Fram i tu je originalni brod. A samo brod ili imaju što nešto? Svašta nešto. Aj sad ćemo da vidimo kad budemo ušli, idemo polako, približavamo se ulazu, kad budemo ušli unutra ćemo početi da snimamo. Pa možda za zube, možda je... Vjerovatno je za zube. Vjerovatno je Za zube? Da. Za ključ. Ej, Šta? ništa. Šta ovo? A što su stavili to? Da se lepo vidi. Da možda bi stoji otvoreno možda. Medo. Znaš ono, majke tamo je medo, kad skija suvac. Ajde, idi ti. Idi. Ima klupica tamo da se popneš. Vidi. Znaš na koga mi liči ova fak? Dođi da vidiš. Na kan. Isti kan. Bulja ona. Baš je dobro, vidi kućice. Baš je dobro. Vidi na prozora ekran. Ne, tu se samo okreće, ništa više. Ne, ima neki put, točno piše. Trka za sve. Ovo nema mislim, došli smo godine. 52 psa. Pa da su jeli svoje pse. Šta su radili? Jeli pse. A vidimo pa. Baš sačuvaj. Gdje? Tamo. Viš kako su izmenili postavu zbog toga? Evo vidi za pse. Evo kamera. Evo kamera. Te vidim baterije, neće glasili. Ambucin personal kamera. Šta kaže? Vidi. Čutorica. Ali ima neko drugi osim ovog Ambucena. Naravno, a on je prvi stigao ovaj. Waterproof, vidi ovo za šibice, vodootporno kao. Aha. Kako izgledaju sanke? Sanki. I ono ga zarđe točaka. Viš da treba za nešto. Ne, mi imamo isto ovako samo veći. A ovaj brod nikako ne mogu da uhvatim. Čekaj. Ja smo stali što smo čitali. Ovo je kako kažem, da, prosto stavili brod. Vidi kad se gradio. Se čuo? Prvo su stavili brod pa su onda napravili muzej. Da. I ovdje.
Ne vidi se ništa. Kako je dobro. Šta sad? Da. Pa... Ja tu treba. Ja sam bašiš. Šuju. Vidi. Ćemo kad izađemo. Idemo prvo dole. Kažem, džajno. Dođi prvo. Aj ne. Ajde bre. Slikaš. Kratko me stane. A ja se ne vidim od njega. Evo, ovako će. Ima ovdje čovjek. E, a ja gledam u telefon. Pazi, s njega ima čovjek. Kad budem promašio stepene. Više ima čovjek. Velike čelinke. A su strme stepenice. A zamisli uz ovo kada se strčiš. Da preletiš sam. Pika vrata. Ja. Itself has a separate office beside the chart room on the half deck above, while the galley lay on the same level Ćemo forward. ta... E, ovdje miriše kod da stvarno ovi sistemi motori rade. Katastrofa. Viking milk. Kad se si vazio. Šta ima? Obično tim tako delimo se skriju kao tako. Da vežeš čvar? Da, ti fora kako da vežeš one mornarske čvorke. Šta je fora? Piše, gledaj. What was stored in the hold beneath your feet? Vidiš, šta je bio najpopularniji poklon za Božić? Miloše, da idemo sad? A? U grad? Idemo na opak. Ništa, mi smo završili posjetu muzeju Fram, kupili smo neke suvenire, snimao sam skoro cijelu posjetu muzeju, ali bilo mi jako glupo da pričam i komentarišem u muzeju jer je baš tišina, tako da ćemo za to uraditi neki voice over, a sad ćemo da idemo polako u šetnju i ka gradu
idemo da se prošetamo obalom, vidjeli ste kako je prelepo tamo iza, tako da ćemo nastaviti pustolovine i avanture kroz Oslo. Ne znam sad da ćemo da završimo tačno, ali vidjet ćemo se kasnije ponovno. Možda smo u autobus na kom piše broj 30, kako nam je Miloš rekao, koji ide za centar. I onda smo posle njega izašli jednu stanicu kako bi išli u neki drugi, pošto... Je drugi 30. Da. Pošto imaš, na primjer, 3 autobusa na kojima piše broj 30, ali svi idu u različitom pravcu. Da, ima drugačije naziv. Da. I sad idemo peške jer smo sišli na stanicu na kojoj nam ne staje taj autobus koji nama treba. Tako da, eto. Ali nema veze, malo da se prošetamo, ovdje je sve prelepo okićeno, znači gdje god ima nešto okićeno mnogo lepo i o tome baš vode računa, a kuće su im prelepe, znači prelepe. Sve kuće su u tako nekom stilu, onako baš, nemam pojem, meni se baš sviđa. Ja da zidam kuću napravio bi tako nešto, mnogo je lepo. Ove kokice koje se čuju u pozadini, to su neke gume zimske koje nose sa nekim šicima, nemam pojma, zbog snega i leda. A evo je stanica. Ništa, čekamo sad sljedeći bus. Malo smo išli peške, čekamo sljedeći bus i idemo do centra pa ćemo da vidimo gdje ćemo. Da idemo? Ne znam. Koliko imaš zainteresovanu facu? Idemo na operu. Znaš? Aha. Da idemo? Pa ne znam, zaboravim se. Šta je zaboravim? Ništa, čekamo bus pa se vidimo kasnije u centru. Evo nas, stigli smo do centra, malo smo se prošetali do opere, nije daleko od stanice, tako da Miljana mi je rekla prošli put kad je bila da ovuda ovako, možemo da se popnemo, pa onda ovuda ovako, skroz na vrh ove opere, skroz ovako sa spoljašnje strane uz ovo, tako da ćemo sad polako da počnemo da se penjemo, pa ćemo da idemo gore na krov i da snimimo. I mnogo hladno. Mnogo hladno, ja baš je hladno. Sad ćemo da krenemo da se penjemo, da snimimo poglede od ozgo. I to je to, neću snimati put do gore, ima znači baš puno. Tako da se vidimo malo kasnije gore na vrhu ako stignemo do vrha. Jel' tako? Aha. Ćeš ti da odustaneš? Ne. Što? Zato što volim. Voliš? Da. Ajde, ova si požurila, jebote šta ti? A što brate šta ti? Znaš što? Ne. Ne, onda. Ništa, vidimo se gore na vrhu. Ćup. Čupa se v. Čupa se v. Popili smo se bili na vrh, već ste vidjeli pogled, ovdje postaje izuzetno hladno, toliko da mi je bukvalno neprijatno da držim telefon u vazduhu. Nije bilo toliko zapravo visoko koliko sam mislio da će da bude i nije toliko strašno. Ja mislim da ćemo sad da se uputimo da jedemo nešto. Vidjet ću da pojedemo nešto od njihove kuhinje ako postoji, mada Miloš mi je već rekao da i nemaju neku kuhinju, tako da mislim da ćemo najvjerovatnije završiti u Burger Kingu ili negde. Kada sednemo, pustit ću snimanje malo duže pa ćemo svi zajedno pričati. Idem sad da se spustim dole i da ostavim što pre telefon jer je jezivo hladno, jezivo. Stigli smo u neki tržni centar, mislim nije tržni centar, Miloš kaže da je železnička stanica, sad ćemo da poručimo u Burger Kingu, ćemo da probamo uskoro hranu. Našli smo mjesto gore u Burger Kingu, poručili smo hranu, ja, Miljana, Miloš i... Anđela, Miloš ne želi. Ne, nego sam ja uradio prst, teo da pokažem. Poručili smo hranu, ja, Miljana, Miloš i Anđela. Cijene u Burger Kingu, koliko sam uspio na brzinu da vidim, su malo možda skuplje nego u Meku u Srbiji.
tipa obrok sa, ne znam, nekim mojim burgerom koji je otprilike kao A u Big Mac. stvari nije. Kako nije? Nije, pa ne možeš ti da meriš taj nije kao Big Mac, nego je više kao oni planinski, kao oni premium burgeri, samo što tu imaš mnogo više mesa, brate, nego u Macu što dobiješ. Okej, ali malo je skuplje od Maca. Jeste skuplje od Maca, ali ti kažem, ne možeš da poradiš Big Mac sa ove što si ti uzeo. Okej. Čekamo da stigne hrana, našli smo mesto iznad Burger Kinga, gore se sedi kao. Čekamo da stigne hrana, čekamo Miloša i Anđelu, pa ćemo onda da probamo, da snimimo, da vidimo kakva je hrana i to je to, ostaje samo njih da sačekamo. Šta ti imaš da izjeliš? Apsolutno ništa, ja čekam da sam da jedem. Nećeš da kažeš da si ti onaj slobodan koliko su izbacili iz elektronsku industriju. Ljudi, stigli smo kući, sad je... Koliko sati? Sad je 5:31, toliko je postalo hladno, nisam mogao više da snijem napolju, završili smo večeru u Burger Kingu, bilo je odlično, vratili smo se kući i treba da idemo u još neku šetnju, moram da obučem bukvalno helenke, termočarape, da stavim šal, koliko je zima napolju, znači bukvalno ono ujeda zima za kožu, kako loše svetlo ovde. Idem da vidim da popijemo nešto toplo, možda neku kafu, pa kada budemo išli u šetnju možda nam snimim još neki kadar, ali prosto nisam imao nikakve šanse više da snimam napolju, nisam mogao da držim telefon, ruke su mi sve vreme bile u džepovima, tako da došli smo kući da se pojačamo sa oblačenjem, pa ćemo verovatno ponovo izaći kasnije. Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog, ovo je dan 3 u Norveškoj, sada je 12:16. Laže, nije dan 3. Kako nije? Pa lepo, onaj prvi dan su samo došli spavam. Pa dobro, ali treći dan smo tu. Malo smo kasnije danas počeli dan, kasnije smo ustali, pa smo pili kafu, pa smo zvali kući na video poziv i tako. Sad smo kod nekog tržnog centra, ne znam kako se zove, tražimo da jedemo neki suši, tražimo da možemo da razmenimo pare, doduše ovde sve inače ide karticama. Ako ikada budete dolazili, nikako nemojte da nosite keš. Znači u kešu ponesite 20 evra ako uspete negde da razmenite čisto za ne daj Bože ako vam zatreba. Sve živo ide karticama i ništa ne možete da platite kešu. Tako da znate. Inače, mislim da se tržni centar zove Ingang. Nije, to ti je ulaz. To je ulaz. Tržni centar se zove nešto na to. Pa dobro, nema veze. Uglavnom, sad ćemo da uđemo u tržni centar, da se prošetamo, da nađemo suši, gde možemo da razmenimo pare i tako to. Verovatno ću sva 3 vloga da spojim u jedan, pošto imam jako malo materijala, nisam puno snimao, preduše bilo me dosta i sramota, pogotovo u obilasku muzeja. Vidi, ali je dobar tržni centar, gle. Kako lepo. A ovo nije neki veliki tržni centar, a baš je lepo. Jeste, velik, rekao je Miloš. Jeste? Da. Šta imate vi da izjavite? Apsolutno ništa. Da jedno čekam 7 da jedem. Gde ima dobra kavruma i kvarci? Da, isto. Ništa, idemo da nađemo suši pa ćemo se videti u restoranu ili malo kasnije ako nađemo nešto zanimljivo. Zdravo! Seli smo u neki restoran u tržnom centru na 2. spratu ili po njihovom na 3. Pošto oni nemaju, njima je prizemlje broj 1, nije im prizemlje 0, tako da smo sad na 2. spratu ili na 3. kako vam lepše. Seli smo u neki restoran, Sabrura se zove, ima suši, ima bukvalno sve to što je vezano sa sušijem i cene mislim da su manje nego u Srbiji, dosta manje. Jer nemam pojma, jedan, kao oni to zovu paket, nemam pojma, sa tunom tipa suši je 59 za 2 komada, znači 59 kruna za 2 komada je otprilike 600 dinara. Kod nas u Srbiji toliko košta jedan i ceo račun je bio 163 krune, znači otprilike 1600-1700 dinara. Sad smo seli i čekamo da nam stigne hrana, pa ćemo vidjeti kakva je suši. Miljana neće da jede, jednom samo ja, ona će jesti vjerovatno tipa u Burger Kingu. Stigla nam je hrana, stigao je suši, ovo super izgleda, ali mi je Miljana rekla da se ovde, samo sekund,
da se na ovom sušiju ovaj rep ne jede. Tako da bi ja to trebao kao da stavim usta i da pokidam taj rep, nema pojma. Baš moraš se kao vi to kako sliš. Da, što? Ja ne razumijem. To dosta ljudi zna. Ja, dobro za one koji ne znaju šta. Sad ćemo da počnemo da jemo, da vidimo kakav je suši, pa kad završimo jelo nastavljamo šetnju kroz tržni centar, tako da mislim da neću dalje pričati, da hoću dužije da jedem, pa ćemo se vidjeti posle. Malo sam bio preterao sada sabijem u tom parčetu. Ova voda se česme kao rosa. Voda sa česme je toliko dobra da mislim da živim ovdje da nikad ne bi u životu kupio flašaranu vodu. Znate onaj slatkasti ukus rose i to, flaširana naše, bukvalno kada sipate vodu sa česme ima apsolutno isti ukus, isti. Čak i hladno, lepo, baš vrhunsko voda s česme, majke. Zamisli odeš negde, putuješ i sedneš tako da pričaš o stvarima koje si vidio ili ne probao ovo ono i ti pričaš kao vodi sa česme. Završili smo jelo. Bye. Izlazim iz restorana. Gde mi telefon? Se nadam da radi. Nisam konenti sa životom. Znači, snimam se telefonom i zato što sam se uhvatio ovdje za džepa, bio mi otkopčan. I ja kao da mi telefon, a snimam telefon. Evo ti ovdje stavljam kapu isto. Vidi koliko košta. Pa dobro, samo uđi i vidi. Svi kakav si je. Svratili smo u Burger King u tržnom centru da Miljana jede. Inače da malo prije bila nervozna, znači mislio sam da će da me prebije na ulici, a sad je kako se zove dobila da jede. Sad kad bude zapravo već je počela da jede, sad će da bude ultra raspoložena. Kad jedem. Pa ćemo da vidimo gdje ćemo da idemo i šta ćemo da radimo. Mislim da bi brat uskoro treba da je završi sa poslom. Ti ideš u onaj e-shop? Da, ići ćemo da vidimo šta ima u onom e-shopu. Malo. Da, u malom e-shopu. A sutra ćemo verovatno ići u veliki e-shop. To je najveći u Oslu. Da, rekao mi je Miloš da je to najveće radnje tehnike u Oslu. Tako da trebalo bi tamo da bude zanimljivo. Treba da svratimo do Espresso House da kupim kafu. Ali ne znam da li ima ovdje. Ovdje možda prodaje samo kafu. Gde? Ovdje u ovom. U e-shopu? Ne. U ovom bre, Espresso? Da. Pa ja samo kafu jeću. Inače, jučer smo bili u Burger Kingu, isto na onoj stanici. To sam već snimio, ali ne znam da li sam pričao o hrani, nisam. I ja sam uzeo neki burger sa lukom, nemam pojma, i slaninom, ili bez slanine. Ne znam. Nemam pojma, uglavnom je bio sa lukom i meni se hrana mnogo više sviđa nego u Meku, iskreno. Cene su skoro iste. Malo je skuplji Burger King. Da, malo je skuplji Burger King. Ali ne znam kakve bi cene bile da postoji Burger King u Srbiji, tako da verovatno bi se prilagodili, bio bi možda ista cena kao Meku. Ne. Ne, a? Svakako ono meso je lepše 6000 puta, bukvalno pljeskavice su i deblje i sve, mnogo mi se više sviđa hrana nego u Meku. Posle ćemo da idemo u taj Espresso House da vidimo kakva je kafa, Miloš kaže da tu treba da idemo da pijemo kafu. Večeras ćemo ići u City Center, da ne kažem u centar grada, na festival da ne idemo, ja? Idemo na novogodišnji festival, pa ćemo i tamo snimati da vidimo šta ima. Nisam snimio ovdje, možda kasnije kad budem išao po kafu ću snimiti u prolazu u prodavnicu sa bombonama, slatkišima i tako tim stvarima. Znači prodavnica, prodaju, ne znam, bombone, verovatno čokolade, čipseve i to. Ogromna radnja, ogromna, baš velika.
ovdje u ovom delu grada gdje smo mi, ne znam kako se zove beš. Nešto na J. Ne, Ajde. ne. KJ nešto, šol, tako nešto. Nije. Jeste, jučer smo čitali na autobusu. Ne znam, nije bitno. Mislim da je neki šol, kioč, nešto, nemam pojma. Uglavnom, 20 minuta smo od grada, 30, zapravo od centra grada. A ovdje ima snega, leda, sve, u gradu nema apsolutno ništa. Znači, možda ponegde, u stvari zapravo nisam vidio nigdje. U centru grada apsolutno nema uopšte ni snega, ni leda, ničega. Tako da ćemo vidjeti kako će biti na ovom novogodišnjem festivalu, mada ja bih volao da tamo bude snega, ali pošto je to u centru grada, mislim da neće biti. Ja ne znam zašto se Burger King ne otvori kod nas. Bilo bi bolje od Meka 55.000 puta. I nikad više ne bi išao u Meka. Ja bi išla. Ja da. Nije mi dala da uzmem jedan pomfrit, mogu da se kladim u 100 evra. Uzeo si jedan, jeo si jedan. Mogu da se kladim u 100 evra da ovo što ima ovdje, Sve ću pojedem. da će ostati Sve ću pojedem. Nema šans. Sve ću pojedem. Češ da se kladiš? Ajde, A u šta? u 100 evra. U 100 evra? Pa ješćeš na sinu za 100 evra bi Ne. ja jeo na sinu. Pa poješ li sve? Najte da se kladim. Ovdje ću da prekinem snimanje, sačekat ću Miljana, ima još 2 zaloga, pa ćemo onda ponovo da snimamo, da idemo do onog Espresso House-a, da vidimo koje su cene kafa, da kupimo kafu za poneti i da se još malo prošetamo, da se čujemo s Miljanim bratom i tako. Završili smo jelo u Burger Kingu, to jest Miljana je završila, gospođa Tina je jela. Sad idemo u Espresso House da kupimo kafu. Ovdje je. A? Idemo prvo onaj L shop. Gdje da idemo? L shop, ono. Aha, ovo da snim. Kako se zove, sad ćemo da idemo u Espresso House, a pre toga da vam pokažem To ćeš da im pokažeš, pa onda idemo u onaj L shop da vidiš šta ima, pa onda idemo u Espresso House. Pa dobro, ko da je bitno kojim Ajde. redoslijedom sam rekao, Evo je prodavnica za bombone, samo sekund, gledaj. Čekaj da okrenem kameru. Znate kolika prodavnica za slatkiše, čipseve i tako te stvari, grickalice. Samo ćemo da prođemo, ja ne bi ulazio, samo ćemo da prođemo, idemo u onaj e-shop da vidimo šta ima, to je jako važno u centru, a sutra ćemo ići u onaj najveći u Oslu za tehniku, pa ćemo i tamo da snimamo, da vidimo da li ima nešto interesantno i kakve su cene u poređenju sa onima kod nas, a siguran sam da su jeftinije 155 puta, ali dobro. No tako, Ljuboj? Da. Da. Hello. Is the video recording allowed in the shop? Video recording? Yes. Is it allowed or not? For what? For YouTube? Yeah. TikTok? You That's have to okay. ask him. What? Video recording? Is it allowed? Oh, you're just filming the store? Yeah, I'm filming for YouTube and TikTok. I'm first time in Norway, and I'm walking around the e-shop. Yeah. Tomorrow I will be going in the big one, Mm-hmm. the biggest in Oslo shop. Yes, great. And I'm just vlogging for YouTube and TikTok. Is it allowed or not? Yeah, we don't. Okay. You do it. Okay, thank you so much. Evo ih igrice. Gledaj ovo. To ne treba. Na Call of Duty Black Ops 6 za PlayStation 5 je 799 kruna, znači 8000 dinara. Da. Joystick za PlayStation 5 je u Srbiji bio 10.000 dinara, mislim da je i dalje 10.000 dinara. Ovdje je 679 kruna, znači oko 7.000. Jebote, taj miš jeftiniji. G502, 3.500 dinara. Jeftiniji. 2 puta jeftiniji. Koliko je G502 kod nas? Bar 7.000, ja mislim. Asus klupe, Cloud trojke. HyperX Cloud 3 košta otprilike 32.000 dinara. To je baš skupo. A? Ali vidi ovaj brand, ovo nikad nisam vidio, gle. NOS. Mehaničke tastature. Vidi ovo. I sve imaju crvene switcheve, na kabel su. 60% su veličine. Ali koja je njihova cena? Ne piše. Ne piše, a? Ne. Da li da ga pitam, šta misliš? A baš me zanima koliko para. Vidjet ćeš tamo s tebe sutra. Pa verovatno. Nema cena, nažalost. Ovo je jako mali, inače, ovaj e-shop, ali sutra ćemo ići u taj najveći i siguran sam da ima mnogo veći izbor i da za sve postoje cene i to je to.
Ništa, idemo da izađemo, da kupimo kafu, da se javimo ljudima. Thank you so much, bye, have a nice day. Miljana ostala. Šta si gledao? Onaj fotoaparat, onaj što izlazi sličica, zaboravila sam kako se zove. Onaj kao Instax? Da. Koliko je para? Mislim da je 9.000. Dinar? Da. Evo ga, Espresso House ispred nas. Kupi samo sebi kafu. Samo meni? Da, kad promenimo pare, sutra će, ako promenimo pare, jebati. Večeras? Sutra ćemo ići kafu. Ok. Idemo u Espresso House da pitamo. Ali mogu da snimam, brate. Svako radnje Nemoj snimati tu, brate. Ideš da kupiš kafu, onda snimaj. Ništa, rekla žena da prekidam snimanje. Kupili smo kafu u Espresso House-u u tržnom centru. Moja lepša. Ja sam mislio da ćemo kupiti ono kao, nemam pojma, espresso s mlekom i samo izaći napolje, popiti to usput i to je to. Međutim, kad smo ušli unutra, on počeo da nas ispituje kakvu, sa čim, s ovim, s onim. I provalio sam da to radi u stvari na foru kao Starbucks. I 2 kafe smo platili 155 kruna. To vam je prilike 1500-1600 dinara. Ali je lepa. Karamela moka. Sa whipped creamom. Ne pa šta? Ti si uzeo vanila latte. Ja sam pitao da mi čovjek preporuči. Pa, i uzeo si isto samo što, kao i ja, samo što si ti uzeo vanilu i ja sam uzela karamelu. Ali šalu na stranu, jeste skupa, ali mislim sad smo bili ko zna kad u Srbiji. Mislim, iskreno, ovo je Norveška, ovdje ništa nije jeftino, tako da... Ovdje ljudi ništa nije jeftino, mislim, ništa nije jeftino. Došli si bezobrazan. A šalim se samo, šta sam bebe bezobrazan? Ajde, požuri da držiš ovo. Držat ću, evo. Kako se daj mi. Sad ćemo malo se prošetamo da zapalimo neku cigaricu, da pijemo kafu i verovatno ćemo da se nađemo sa Milošem pa ćemo da idemo do centra, vidjet ćemo osnovno, dogovorit ćemo se sa njim. U Srbiji su mi izbacili iz jebenog disa jer sam htio da snimim kako kupujem muđin sok. A ovdje bukvalno ulazim u tržni centar, u radnje, svuda i pitam i bukvalno mi svi kao u fazonu su kao ma da snimaj kao slobodno, znate. Baš je lepo. Baš je dobro, moje lepše. Moje lepše? Aj probaj moju kafu. Moje nije toliko slatka kao tvoja. Ja sam tražio da bude slađa kafa, šta? Ali me pitao dečko lepo. Ti ste trebao i dodatnu šećera. Pa malo šta. Da zašećerim priču. Kao otopljeni sladoled. Aj pitu kafu, ohladit ću se. Retko ko puši, stvarno ima ljudi, ali retko ko. Ovdje ako nemate upaljač ili nešto u ozbiljnom ste problemu ako ste pušač. Znači, treba da vas uhvati panika, nema šanse da nađete da zapalite cigaru, nema treba. Ali nisam ja ni primetila da u prodavnicama imaju da se kupuju upaljači. Da, cigare su im preskupe, tako da se uvek odlučuju da guraju onaj snus ispod usne. I svi imaju odvratne zube zbog snusa. Da. Zato što su cigare baš skupe, 15-16 evra je pakla cigara. Tako da retko ko puši. I u Švedskoj i ovdje. Ali eto, ništa, otišao sam da zapalim cigaru, vidimo se malo kasnije kad se nađemo sa Milošem i kad se sve dogovorimo i ostalo. Ćao! Ljudi, stigli smo kući. Sreli smo se sad sa Milošem. On je otišao da odveze onaj kombi, valjda za firmu, nemam pojma. Sad je 2:36. Čekamo njega da se vrati, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje i kad ćemo otići na festival, mada mislim da moramo svakako da sačekamo i Anđelu, Miloševu ženu, da i ona ide s nama. Ona bi trebalo da radi do nekih 6, ja mislim. Ona kafa jeste skupa, ali je baš brutalna, baš je dobra. A vidjet ćemo šta ćemo još danas da posjetimo. Ja se najviše radujem tom festivalu i sutra posjeti tog e-shopa ko je najveći u Oslu. Tamo jedva čekam da vidim šta ima. Ti nisi gladan? Grickam se. Ti nećeš više da grickaš kokice sa mnom.
Zato što ne znaš da ih jedeš. Ko na ovom svetu jede jednu po jednu kokicu? Ja. Osim tebe. Ja. Osim tebe. Ja. Znači, kad odete u bioskop, gledate film i jedete kokice, ili jedete jednu po jednu kokicu, ili zgrabite ovako šakom i ako natrpate ovako uvijek i vrtite ovako šaku da pokupite sve one mrvice i sve one što su se izlomili iz ruke, ili uzimate ovako jednu po jednu kokicu. I pola ispadne i kurac. Ja mogu da se kladim da svi ovako trpuju kokicu, ovako šakom. A još jedno mi reci nešto, prebit ću te. Live, na kameri. Aha, nije live. Ma nemoj da mi meriš. Danas ima rukavice. Nosimo rukavice. Sinoć je bilo pretjerano hladno. Danas je prošlo malo dana. Da, i juče smo se umorili, katastrofa. Čim smo došli kuću, samo istuširali, legli, zaspali i dugo smo spavali, znači spavali su do pola 12. Sinoć je bilo pretjerano hladno, znači pretjerano. Prsti su mi bili crveno-plavi sa nekim tačkicama, boleli su me prsti, znači toliko je bilo hladno, ja nisam mogao apsolutno ništa da snimim. Snimio sam bukvalno neke kratke snimke za TikTok video, da smo bili na Vašaru, vozili smo se na onom točku i ne znam ja šta sve. I nisam to ništa snimao, nego sam bukvalno samo snimke po 10 sekundi ovako vertikalno, da bi imao bar za TikTok. Znači, nerealno je bilo hladno, ja nisam osjetio takvu hladnoću nikad. Nikad, znači čak i u Srbiji kad je minus i to, nije toliko hladno. Znači, nema teorije. Sad idemo da jedemo. Juče smo imali 20.000 koraka, preko 20.000. Da, preko 20.000 koraka smo napravili. A idemo tamo pravo? Nemam pojma, tamo. Sad idemo da jedemo šta? Ponovo suši. Ponovo suši, samo riba, brate, samo zdravo, kad već ne mogu u Srbiji da jedem. Mnogo jeftiniji suši ovdje nego u Srbiji. To sam već rekao, ali sad nosim rukavice pa mogu da snimam. Našli smo sad suši koji je jeftiniji od onog što je Stevan juče jeo. Da, sad idemo na neki jeftiniji malo suši. Pazi. Klizava. Ono što sam ja juče jeo je bio kao najbolji, među najboljima. Baš su lepe. Jeste, baš mi lepo. Sve to, te kuće, to meni se to baš sviđa. Ta je najlepša. Ova? Ova, da. Bela? Da. Ova? Da. Dobro večer ljudi, pao je mrak, sada je 7:30. Malo više. 50. Sada je 5 do 8, idemo kroz neku ulicu, Kako lepo, Bela. Froje, nemam pojma kako se zove. I tu da prolazimo kako bi stigli do L-shopa, onog najvećeg u Oslu. Za tehniku i to, rekao nam je Miloš da prolazimo voda pošto imaju ove divne kuće da vidimo šta sve ima, koliko ima lepih kuća i to. Ovo je bukvalno ulica paralelno sa ta sa kojom treba da idemo, tako da nam je sve jedno, ne pravimo veliki krug. Inače bili smo na suši, ali to nisam snimao, jer sam uživao u hrani. Znači bili smo u nekom sušiju koji nije ništa specijalno kao neki fancy restoran ili ne znam ja šta. 12 zaloga sušija smo platili 159 kruna. 1600 dinara. Da, otprilike 1600 dinara, da. Ali tih 12 zaloga sušija su bukvalno prvih 12 zaloga sušija od kojih sam se ja najeo. Dobijete 6 onih nigiri zaloga sa pirinčem i ribom. I dobijete 6 zaloga neke rolnice, a ta rolnica ima avokado, neku pohovanu ribu, algu. Nije riba. Nego šta je? Pohovani škamp. Pohovane škampe, avokado i... A ne vidi se. Pa malo. Mnogo dobro. Avokado i alge.
I nisam mogao da snimam, bukvalno sam uživao u hrani, ono trpu u sebe i baš je bilo dobro. Tako da sad ako dođem nekad opet, znam tačno gdje da idem da jedem sushi, pošto kad budem dolazio ponovo ovdje, ješću samo sushi. Mora promenim malo ruku. I sad se vidim ono kao vidite, ne vidi se. Loše je svetlo, mrak je. Ja ću vam se ponovo javiti kada budemo tamo ispred L Shopa. Znači, javit ću vam se ponovo kada dođemo tamo do onog L Shopa. Mnogo je hladno, sad je -8, -9. Ali je bruka hladno, znači da me neko pita ja bih rekao da imam -20. Ništa, vidimo se tamo ispred L Shopa. Inače ovo ovdje s leve strane, ovaj Joker, to je prodavnica koja radi bukvalno od ponedeljka do nedelje. I, ali je klizavo. Mnogo je skuplja. I mnogo je skuplje nego ostale prodavnice, jer ostale prodavnice rade samo do subote u koliko? 6, 7. Ranije, tako, 6 sati. Do tipa 6 sati rade sve prodavnice, tako da ako u subotu se niste obezbedili za subotu i nedelju uveče, morate da svratite u Joker gdje je sve 5 puta skuplje. Nije Joker, nego Juker. Pa dobro, oni kažu Juker jer su nepismeni. Evo ga, vidi, fokusiralo mi se na rukavicu. Evo ga L Shop tamo. Vidi se samo mali deo L Shopa, pošto idemo putem trenutno. Sad ću da prekinem snimanje pa ću uključiti ponovo kad budemo bili ispred. Evo nas. Ulazimo u L Shop, sad ćemo da vidimo da nahvatamo nekog odmah, da pitamo da li je dozvoljeno snimanje, mada verujem da je dozvoljeno svakako, tako da neće tu biti nekih problema. Nema bukvalno žive duše. Kuhinja? Ekstra. Vidi, ova još bolja. Ova kuhinja je bolja, vidi kako lepa. Šta ti se sviđa? Taj retro to, meni to đubre iskreno. Video recording, is it allowed in the store? I'm filming for my personal YouTube channel and TikTok. It's nothing. I think. Nažalost moram da kažem i da razočaram sve koji su gledali do ovog trenutka, a to je da su nas potpuno, nisu nas izbacili iz prodavnice, ali pričali smo ovdje sa menadžerom u ovom kadru i nažalost rekao nam je da snimanje nije dozvoljeno i da bi morali da pošaljemo upit jer su oni mnogo velika prodavnica. U onoj manjoj u kojoj smo bili je to bilo dozvoljeno, ovdje smo nažalost morali da tražimo dozvolu, a sutra ujutru rano oko 6 časova smo išli na let, tako da nije bilo mogućnosti da snimimo bilo šta u radnji i meni je jako žao zbog toga.